Biće lepo večeras u Beogradskom centru Sava, a lepo je i na drugim opštinama ovog grada. Ustanova kulture Palilula poklanja ljudima koji žive na ovoj opštini, ali svakako i onim drugim ljudima i stanovnicima ovog grada, veoma dobar kulturni sadržaj i karte za veoma dobre predstave. Mi vam predstavljamo neke od njih danas u emisiji iz Beograda. Sa nama su Jelica Kovačević, glumica, i gospodin Nikola Jakovljević ispred gradske opštine Palilula. Dobrodošli. Bolje vas našli. Jelice, pre svega, dakle, šta za jednog umetnika, za jednog glumca znači kada se, kako da kažemo, strane određenih ljudi koji prepoznaju značaj kulture, pozovu glumci da igraju predstave? Dakle, opština, ustanova kulture Palilula vam je značajno izašla u susret kroz to što se, što je, da kažemo, otkupila određene predstave. Tako je, mislim, ja evo sada ovog puta bih, mislim da bih mogla da kažem u ime svih nas koji smo prosto tamo. Zaista smo prezahvalni svi, jer da kažem, određeni broj glumaca i veliki broj predstava je naša utočište u ustanovi kulture Palilula, ne samo predstave koje sam ja producirala, kao što je predstava Damski gambit za koju ćemo podeliti ulaznice, nego tu su i druge pozorišne predstave mojih kolega. Milana Kalinića, Milana Vasića, Andrije Miloševića, Ljiljane Blagojević, Kaline Kovačević, Mande, evo, pomozi mi ti koja tamo, Pele, Boda Ninković. Da, da, da. Dobro, dakle, nekih 7-8 predstava. Ja mislim da ima i više, mnogo više. Pa jer samo ove godine je do sada odigrano negde oko 80. Da, ali govorimo o različitim predstavama, pa ako računamo i dečje predstave, to je sigurno negde 40-ak različitih predstava. Tako je, što se tiče, na primjer, dečjih predstava, ne samo da je, da kažem, je moja trupa tamo, nego su i ostale trupe i sve to, da kažem, časno i pošteno raspoređeno za sve nas. Evo, na primjer, sada opština Palilula je priredila 32 besplatne dečje predstave za novu godinu, to je Deda Mraz s Palilule. Tu će biti 4 trupe, svima je podeljeno po nekih, da kažem, 7 pozorišnih predstava. I mi smo jako srećni što narod uopšte može i što su te sale prepune ljudi, što nama jako znači. A tu se u stvari vidi ono što smo i nas dve negde razgovarali, da narod nema dovoljno novca da svakog vikenda odvoji. Tako je. Tu Igor Krstić nam je jako pomogao. Moram da ga pomenem što se toga tiče. On vodi celu tu priču sa nama umetnicima i zaista nam pomaže i zaista nam nekako trudi se da nas sve ispoštuje koliko je to moguće. Gospodine Jakovljeviću, koji je bio značajan motiv ili koji su bili motivi? Dakle, da li je jedan ovaj motiv koji smo pomenuli svakako da je prisutan, ali kakav je vaš utisak? Da li građani upravo ne idu u pozorište zbog toga što je cena karte veoma skupa, pa onda kada im date besplatno karte, onda oni odlaze, ili bi svakako se to nešto desilo tako? Pa, finansijski moment je svakako jedan od razloga u trenutnoj situaciji. Mi smo ustanovu kulture Palilula izgradili pre 2 ili 3 godine, u pitanju je potpuno nova sala. Tražili smo način na koji će ona da zaživi. Kao što je Jelica rekla, scena je uvek puna, traži se karta više i za nas je zaista najveća satisfakcija to što svakoga dana kada se dele karte, bukvalno se naprave redovi. I to je ono što nas čini srećnim, jer smo zaista ljudima omogućili da priušte sebi nešto što možda nisu mogli. Ljudi se vraćaju, interesuju se, idu po našim sajtovima, traže sebi odgovarajuće predstave, dolaze svakodnevno u ustanovu kulture. Ustanova kulture je zaista u potpunosti zaživela. Kažem, 80 i nešto predstava do ovog momenta, do kraja godine će biti preko 120, sasvim sigurno. Sala prima 500 mesta i uvek je puna. Zaista je onako i emotivno, kako da vam kažem, kada dođem, ne znam, u ustanovu prepodne da imam probu i pitam za svoju predstavu ili za neku drugu, da li šta i kako. Znači, predstava se podeli za nekih 2-3 sata, ja mislim, ujutru kada se karte prosto puste u deljenje. One nestanu i tu vidite čežnju za čežni ljudi, tako je. Imate još jedan moment koji nije zanimarljiv. Na taj način se i stvara pozorišna publika. Tako je. Na taj način se stvara i pozorišna publika i dečije predstave.
znače i deci i verovatno će i deca poželjeti da još koji put dolaze da odgledaju ne samo na Palilu nego i ostalim pozorištima. Da. Isto tako i ljudi koji dolaze na besplatne predstave. Da. Jelice, šta delimo u ovom trenutku našim gledalcima? Delimo tri puta po dve karte za Damski gambit, to je 14. decembra, Ustanova kulture Palilula, Mitropolita Petra 8, ko ne zna. To je devet, tri puta 26. Da. Nema veze od pozorišta, malo matematika. Šalim se, tri puta po dve Damski gambit, 14. decembra, Miljana Gavrilović i ja, duo drama, urnebesna komedija, dve žene, vrlo nezgrapnih karaktera, zasmejaćemo vas, oraspoložiti, što najbitnije. I eto, dođite, čekamo vas. Javite se 011-265-0485, naš broj telefona, ako ne zna i što pre ka svojim aparatima ljudi u režiji čekaju da se javite. Mi još smo negde duže informaciju vezanu za ove novogodišnje paketiće i novogodišnje predstave. Hoćete malo da nam približite čitavu stvar? Pa jeste, to je naša tradicionalna akcija Deda Mraz je sa Palilule, 7. godinu za redom. 8.000 paketića, u pitanju su deca od 3 do 7 godina sa opštine Palilula i koje idu i koje ne idu u vrtić. Ove godine smo tu organizaciju podigli na malo više nivo, pa smo prilagodili po uzrastima od 3 do 7 godina. Svako dete će odgledati s razmjerno svom uzrastu određenu dečiju predstavu, dobiti paketić, sve će se dešavati u našoj ustanovi kulture. Da. Trajaće 10 dana, tako da je praktično to negde i mesec Deda Mraza na Palilu. Od 19. decembra je i dobri, na Palilu. Svakako. Što je veselo, pozitivno i najbitnije da građani grada Beograda, koliko budu srećni i veseli u ovoj novoj godini, da im i glumci, i umetnici, i ljudi koji su sa ove strane pomognu i nabace osmehe na lice, što je najbitnije. Tako je, tako je. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i hvala na ovoj akciji koju na neki način sprovodite za Beograđane. A vi možete na sajtu Ustanove kulture Palilula, pretpostavljam da ima svih informacija o predstavama. Na sajtu Ustanove kulture, na sajtu palilula.rs, na Facebook grupama opštine Palilula imamo kompletne repertoare. Naši se samo treba da se potraži. Hvala. Građani. Hvala još jednom.